prijatelj emisije Vrtić Maček Garfield. Kad ustanem ja sam srećan jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete moja drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. I jao i drugari, što je lepo živjeti letnji dan. Polja mirišu, voćke zrele, čekaju samo da se uberu. Jao, pa ja sam ga skroz nagrabusio. Baba me poslala da berem jabuke. Nego, znaš šta, imam jednu ideju, drugari. Idem ja s vama na igranjac, pre nego što jabuke branjanac, ja ću s vama igranjac i to će biti uživanjac. Idemo mi. Profesor Ivane, šta si vam danas pripremio sa našim drugarima iz vrtića Mača Garfield? Ovo je jedna stara seoska igra. Zavisi kako se zove. Kako? Događaj. Trule, kobile. Pa znam to, aj pokaži. Dobro, drugari. Kreće prvi iz kolone, nameti se dole, skroz klekne ovako, sledeći drugar iza njega traga preskoči. Ajmo! Čučemo dole. Jasno, stavimo glavu, dole se skupimo, skroz. Dobre, ajmo iza mene opet, još jednom idem. Ajmo nazad. Gledajte, treba nam jak zalet. Zaletimo se dole, ruke stavimo na njega i preskočimo ga gore. Naši drugari iz vrtića Garfield nek se igraju, a mi idemo na pogađanjac. Hal sam vam pripremio danas zagonetku, ima zubići, samo da vam krckaju. I miriše na orah. Ne znam na šta me podsjeća. Čujem da su mali. I da su bučni. Ola. Mislim da je badem. Ovo ne, ola. Najviše me podsjeća na pluća. Na deo pluća.
Mislim da su ovo orasi. Znam da mi tetka uvek ovo donese. Iz Jastrebca. To mi je selo i uvek mi donese orahe. Olah jede veverice i mi jedemo. Rastu obično na drvetu. Orasi rastu u zemlji. Ja sam blala je. Laste na drvetu. Možemo da uzmemo merdevine i da se popnemo i da mama ili tata drže merdevine. Mama ponekad uzme orahe kad donese tetka i onda on nasipa mleku u tanjer i sa orasima i jede. Meni mama da orahe i med za užinu. Orahe inače ima ljusku, pa prvo uzmemo nož, pa se, ako ne možemo nožem ili rukama, onda uzmemo utvarač za konzerve i njim otvorimo ljusku od oraha. Od oraha možemo da pravimo čokolade i keksiće. Od oraha se prave torti i kolači. Orahe možemo da stavimo u pitu. Orah nije ni voće, ni povrće. Mislim da je ovo voće. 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 Kad jedemo orah, možemo da budemo snažni. Orahi imaju vitamine i proteine. Mislim da su dobri za mozak. Da bi mozak radio. Kad nekoga nešto pita. Orahi imaju vitamin C i još neke vitamine. Ali i to mora mama da mi kaže. Mislim da je dobro za stomak, za koleno i za glavu. Ne znam više o orahu. Prvi put ja sam ovo probao. Ukus je malo kao hrskavo, ali je mnogo lep i sviđa mi se. Ne znam šta je ovo. Ovo je dobro. Malo su tvrdi, ali su lepi. Malo sam odlučio, ali malo nisam. Orah. To je koštunjavo voće. Mnogi ga smatraju i lekom. To je magično koštunjavo voće koje je puno vitamina, minerala, proteina i dobrih masti. Jedete ga vi, ali u kolačima i tortama, a moja preporuka da se jede presan. Još kad dodate meda, i jao, kakva poslastica. A mnogi kažu da orah štiti od mnogih pa i od najtežih bolesti. Dobro je za vaše srce, krvne sudove, pluća, jetru, bubrge. Ima vlakana u sebi, dobar je i za probavu, dobar je za kožu i dobar je da što duže budete mladi. Zato obavezno jedna šaka oraha i malo meda i eto najbolje poslice na svetu. Jao i drugari, što mi je bilo lepo sa vama danaske. Mnogo smo se lepo zabavljali. Nego, baba će me ubije. Trebao sam da berem jabuke. Nisam stigao. Nego, znate što ja mislim? Da ja lepo malo dremnem, umurio sam se od vežbanjca. Da ja lepo malo dremnem, a poslije kad se probudim, ću berem jabuke. Ajde, drugari, vidimo se sutra, doviđenci. Ja. Ja. Peđa prava, kičma zdrava, sam sa mumišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelj emisije, vrtić Mačak Garfield.